Dobroveče. Posle obećanja da će građani odlučiti o rudniku litijuma, da se ništa neće desiti dok ne bude završena studija o uticaju na sredinu, posle najave direktorke Rio Tinta za Srbiju da će se zastati sa projektom Jadar, predsjednik Srbije danas prelomio poručivši da je projekat Jadar neće biti povučen iako to traži opozicija. I to izgleda zamisao dijaloga i komunikacije na koji se pozivao pre samo nekog vremena kada je sedeo pred meštanima Gornjih Nedeljica. Ovde večeras akademik Vladica Cvetković, profesor Rudarsko-geološkog fakulteta. Profesore, dobroveče. I hvala što ste ovde. I ja bih počela od ove zamisli naše komunikacije i dijalogama da to nije ništa novo. Kada govorimo o Rio Tintu i ovoj situaciji u kontekstu litijuma i odluke da li će ga biti ili ga neće biti, s jedne strane imamo predsjednika Srbije koji kaže sada, što je novo danas, projekat Jadar ostaje, na drugoj strani je Rio Tinto marš iz Srbije. I to su dve poruke koje suštinski postoje svih ovih meseci. Iz toga šta može da se proizvede? Dakle, šta je posledica toga? Očito da mi imamo jedan kontrast između onoga šta mi u Srbiji znamo danas o mineralnim sirovinama. Znamo mnogo, znamo gde su, znamo da nismo među najbogatijima, ali nismo siromašni. Razdvajamo resurse koji mogu da budu korisni od rezervi za koje znamo ekonomsku potencijalnost. Sve je to u redu, to je ta informacijona baza koju smo sakupljali godinama. Naspram jedne druge stvari za koje je odgovorno celo društvo, to je da mi o tome ne možemo da razgovaramo. Ova izjava posljednja koju ja ne bih mnogo komentarisao kao i neke druge gde predsjednik izlazi iz ovlašćenja, pokazuje da mi nismo ni blizu tog dijaloga. Gledajte, nama dijalog nije potreban samo za ovo, nego za svaki društveni problem. Vi ne možete možda rešiti sve društvene probleme razgovorom, ali nijedan bez razgovora neće se rešiti. I s druge strane, ne radi se ovde o ovom projektu ili nekom drugom sličnom koji je danas u žiži, nego o svim rudarskim projektima, jer vi ne možete bez dogovora, a dogovor ne može bez poverenja, ni da okrečite stan, a kamoli da odlučite da stotine hektara obradive površine zamenite rudnikom. Dobro, samo da se vratimo na tu izjavu predsjednika, je vas iznenadila danas ta izjava, da odjednom posle obećanja da će biti referenduma, posle izjave direktorke Rio Tinta koja kaže zaustavljamo projekat za trenutak, je vas to iznenadilo? Ne, generalno to je jedna od izjava koje možda mene iznenadi, jer ja sve njegove izjave posmatram sa stanovišta da li mu to ide u korist rejtinga ili ne. Verovatno i on tako gleda. I mnoge njegove izjave sam ja pogrešno protumačio. Mislio sam da ne koriste i da ovaj narod drugačije razmišlja. Međutim, nisam bio u pravu. Ne mogu reći da me iznenadila. Nema elemenata za neko veliko iznenađenje. Ali ne pridajem joj neki veliki značaj. Zašto? Pa zato što definitivno ovaj će problem sa Rio Tintom ići nekim drugim putem koji ne uključuje, ja lično ne verujem u to naglo prekidanje. Znači, ovo što je on rekao nije neko veliko iznenađenje ni sa stanovišta zdravog razuma, jer tako veliki projekat ne može baš tako lako da se prekine. Da, ali da li mi dolazimo sada u situaciju posle svih protesta, ajde da se zaustavimo na toj komunikaciji koji su bili, sada imamo poruku, s jedne strane projekat Jadar ostaje, sa druge strane poruka je do 7. januara da ode Rio Tinto. Dakle, nikakvog, kako bih rekla, ni naznake nema solucije u ovoj priči. Solucija bi podrazumevala razgovore eksperata, pa tek onda, kod nekih odluka, tek onda razmišljanje o tome da li su nam potrebni neki ozbiljni protesti ili ne. Ali mi smo okrenuli u proteste bez dovoljnog uvida u to šta projekat nosi u detaljima. E sad, kada je reč o ovome, ja vidim da su ovi protesti pokazali da je i Rio Tinto i država, ja ne vidim to kao baš znak jednakosti, ali definitivno... Da, opozicija, kao evo Zelenović kaže, oni su jedno. Pa da, u političkim relacijama jeste, on je to iskoristio jer je to za njega politički probitačno, međutim, isto je legitimno i to što Vučić kaže, vi ste ih doveli ranije, to je ista politička retorika. I ne bih se ja time bavio. Stvar je u tome da je Rio Tinto u defanzivi, definitivno zbog ovih protesta i vlast koja ga podržava. I sad oni pokušavaju to nešto da promene.
gospođa Vesna Prodanović je najavila neko zastajkivanje s projektom, što niko ne zna baš šta znači. Vučić je rekao ovo šta misli, a u stvari to je jedno i drugo je jedan pokušaj da se projekat učini transparentnijim u malo jednoj zakasnjeloj fazi. Pazite, 15 godina Rio Tinto je ovde u ovoj zemlji i mi sada dolazimo do toga da mi o tom projektu jako malo znamo, da ulica izdejstvuje na kraju određene informacije, da se s jedne strane povlači prostorni plan grada, što ništa ne znači u kontekstu projekta i tako dalje, ali suštinski, da li je netransparentnost dovela do ove situacije ili nešto drugo? Dakle, da li sakrivanje podataka? Kod nas ništa ne donosi jedan uzrok. Znate, kod nas su uvek uzroci povezani. Ovde vidim i to što mi imamo urušeno obrazovanje već decenijama nazad. I to veoma utiče i reći o tome neku reč. Ali definitivno da, neka početna bolja transparentnost bi mogla da nešto predupredi. Međutim, stvar je u tome da je sada ovde uviđena jedna šansa da se Vučić dobro uzdrma putem Rio Tinta. Rio Tinto je sad neki topuz i ja protiv tega nemam ništa. To je jesta legitimna borba. Meni ne bi bilo smetalo da on padne iza stvari za koje je manje odgovoran, mada sam ja video mnogo, mnogo ranije stvari koje su takođe bile ponižavajuće za nas, pa nismo izlazili na ulice i tako. U svakom slučaju, da prekinem baš samo o politici, voleo bih da o ovome što češće pričaju eksperti, da imamo puno stvari o kojima ali eksperti različne. Su i govorili, u Srpskoj akademiji nauka čiste član je bio taj skup. Tako je. Trojica vaših kolega, akademika, su pre pola godine poslali pismo nadležnim ministarstvima svoje analize zapravo, uticaju Rio Tinta na životnu sredinu. Nisu ni odgovor dobili. Nedopustivo, dakle, ali pokazujete ne, ali hoću da kažem, vi kažete treba da pričamo, pa ko da priča? Ko treba da priča? Mora i vlast da se natera, da se svi validni podaci koji stoje recimo u ministarstvima otvore i da se o njima ponovo razgovara. Ako nije uspeo taj apel tri akademika, napravit ćemo nov skup pa ćemo probati ponovo da razgovaramo. Imali smo jedan panel koji je Business Info Group napravila, koji je vrlo dobro funkcionisao. Bile su potpuno strane koje su konfrontirane pa su razgovarale. Ne može to preko noći. Pa da, ja se slažem, ali to zapravo nema nikakvog uticaja na odluke vlasti. Vi kaže, vi ste sami rekli... vi ste sami rekli u jednom intervju, rekli ste bolje da Rio Tinto kontrolišemo nego da ga oteramo. E sad, kontrolu treba država da sprovodi. Nemamo poverenja u državu i da će kontrolisati. Ona nije mogla da nam objasni mnogo jednostavnije stvari koje je sušio pola grada ili nešto tako. Pa vi ste upravo spomenuli. To je to, razumem. Ali pazite, ta država je dopustila da u Ling Longu imamo robove. Dopustila ili bila prinuđena i ona, jer gledajte, mi smo zemlja te jeftine radne snage hteli mi to da priznamo ili ne. Ona je za mene više kriva što nam urušava i dalje obrazovanje i što ćemo to ljudi gde će otvarati nove fabrike i uz to davati pelene biti i narednih decenija. To nam je, što nam je, gledajte, mi smo u akademiji pre dva meseca imali skupo obrazovanje. Tada smo pokazali da obrazovanje ne može da bude razvojni resurs Srbije. Mi smo dokazali to. Imamo publikaciju koja to pokazuje. Mislite da mi imamo feedback od ministarstva? Ikakav. Nemamo. Ali da li se recimo neko od javnog mnjenja podigao zbog toga? Bih volio da neka glumica ili glumac uzme megafon i stane, da je tada uzela ili uzeo megafon i stala ispred neke grupe da kaže, znate, ovo je propast prava Srbije, to što nam nije razvojni resurs obrazovanja. Ako se složimo da nije razvojni resurs obrazovanja, nećemo da bude rudarstvo. Pa gledajte, rudarstvo ima potencijal da bude jedan od razvojnih resursa. Ako kažemo da postoje procene da je 200 milijardi u rudarstvu, to ne možemo preko noći. I ja ovde u stvari hoću da kažem da ovi protesti koji su u velikoj meri ispravni kada žele da uzdrmaju Vučića, a to nije problem, ali nisu ispravni kada ne paze na te kolateralne štete, a to je jedna trenutna delegitimizacija rudarstva i geologije kao struka. To je stvarno vrlo nedopustivo u ovom momentu, jer vi ćete onda, znači, negirati jedan potencijal koji po nekim procenama je 200 milijardi, po tim procenama od 2% BDP-a išli bismo na 5. Mi znamo koje su naše sirovinske komplekse, znamo ih u detalje, dosta smo istraživali, pa sada ne možemo zbog
neke političke igre da ih napustimo. Dobro, ali hajde ovako da vas pitam. Pa ću onda da vas pitam i za to ponižavanje geologije kao profesije. Ali jesmo li mi rudarska zemlja? To je retoričko pitanje. Mi imamo veliku tradiciju rudarstva od despota Stefana Lazarevića, to je prvi zakon o rudarstvu. Pazite, tada je ta vlast vodila računa da po Srbiji ne može da ide da kopa svako ko kako stigne. I tu tradiciju mi smo pokušali da nastavimo i imali smo uspehe u rudarstvu. Ne bismo imali otkriveno ova ležišta da nije bilo tih uspeha. E sad, vi kažete, treba isto sad da se pozovem na vaše reči, rudarstvo ne mora da bude razbojništvo. To ste rekli u jednom. Okay. Da li je ovo što se ovdje dešava razbojništvo onda? Ne, pa mi ga više prikazujemo kao razbojništvo i u nekim elementima da ono nije transparentno, mislim da nema dovoljno razloga da bismo ga nazvali razbojništvo. Složit ćete se da nije transparentno? Ne, slažem se. Slažem se da može da bude transparentnije i od početka je moralo da bude. I više nego što treba. Više nego što je možda i po zakonu moralo da se shvati. Gledajte, znači, neko je mogao da anticipira da će ovaj projekat ovako da uđe u teškoće u zemlju u kojoj sve odlučuje jedan čovjek. Kod koga takav sistem je dobar ako hoćete, ako treba da okrenete nekoga protiv nečega, ali nije tako dobar ako vi treba da dobijete narod za nešto što je, recimo, pozitivno. Vučiću je bilo lako da svoje oponente oblati ili da nekako spinuje ta njegov doprinos tome što su plate i penzije redovne, ali kad je trebalo sa vakcinama da se radi, nije bio baš tako uspešan. I uopšte u COVID-u bilo je nekih čorsokaka. Tada njegovi savjetnici su verovatno videli da su to dva koloseka, ne funkcionišu te stvari tako isto. I evo sada u ovom slučaju on bi trebalo da ubedi građane da je ovaj projekat za njih dobar. Ja lično ne znam da li je on dobar, ali on, ako bi trebalo da ih ubedi, treba da o tome razgovara. Ali on nije naučio ovaj narod da razgovara. Da, ali pritom se građani osjećaju kao zamorčići s jedne strane, a s druge strane se plaše tog zagađenja. I sad vi imate različite, uglavnom ljudi govore o tom zagađenju, uništavanju životne okoline. Da vas pitam sada, znate li koliko je dugo ovde vazduh ovakav kakav jeste? Pa godinama unazad, decenijama. Znači, sada se dešava da se Vučiću njegove vlasti spočitava i to što je vazduh nije čist. Nas generalno ne može niko da ogreje bez tog prljavog uglja. Taj prljav i ugalj jeste u potencijal našeg rudarstva kojeg mi moramo da se odreknemo, hteli ili ne hteli, za 2-3 decenije. I mi moramo da nađemo neke druge solucije. To je drugo pitanje. Međutim, to je uvezano sa takvim vazduhom kojim je i drugo, ostala industrija. Ništa od toga nije zlatno kako bi trebalo da bude u zlatnom dobu. Hoću da kažem da je veliki posao rešiti sve te probleme. I ne može on sam da ih reši, niti ga treba optužiti za sve. Međutim, sad njega u stvari pogađa onaj ambijent koji je on stvorio, onaj dijaloški ambijent, ono kako ljudi rezonuju. Jer ljude lako podići kada su fizički ugroženi. Idemo, želimo čist vazduh. Ljudi mnogo ne razmišljaju ko je baš konkretno kriv i da li ima krivice za to. Da, ali je suština da je ovaj projekat od samog početka ili makar u poslednje vreme potpuno netransparentan. I sad dolazimo i do vašeg fakulteta. Da. Malo pre ste rekli da je geologija ocrnjena kao delatnost. Sad je nastao jedan nesporazum na liniji profesorka Stojković, vaš fakultet. Profesorka Stojković je gostovala, sad ne ponavljam, u jednoj emisiji. I onda je rekla šta je rekla. Vaš fakultet je rekao da tražio je izvinjenje, ali suština je da postoje ta priča da ljudi sa vašeg fakulteta, profesori, ne ljudi, nego profesori, da rade za projekte Rio Tinta, je li tako? Šta je tu sporno? Evo ovako, ajde počnemo prvo od toga. Rio Tinto ima svoje projekte koje mora da završi, to su celine. Dobro. Za te celine postoje eksperti, ti eksperti su na nekim fakultetima, ne radi se samo o rudarsko-geološkom, ali recimo da kažemo o njemu. Sad ja ne znam kako neko zamišlja šta je u tome problem što su ti projekti komercijalni, što se za njih normalno plaća, jer to je transfer tehnologije. Najjednostavnija treća misija univerziteta, to je transfer tehnologije. Tada, kada neko, kao što je Rio Sava ili Rio Tinto, reši da to uradi Rudarsko-geološki fakultet, to je jedna radna grupa. Fakultet potpiše ugovor, ta radna grupa odradi, taj se ugovor naplati i može da se da na uvid javnosti ili ne može onako kako to piše ugovor. Da li sada neko misli
da će recimo naše kolege koji se bave hidrogeologijom da izmere tamo nešto pogrešno da bi to išlo u prilog Rio Tintu. Mislite da slažu? Ili, da li neko misli da to može da se uradi i da to tako može da prođe? Pa ne znam, pa neko verovatno polazi od sebe i to ne bi trebalo da čini. Jer, ja razumem, u našoj akademskoj zajednici ima i građe, to razumem. Ali ne možete ceo fakultet staviti u isti koš, to jest ne možete nikoga staviti u taj koš dok ne dokaže. Ne, ali s jedne strane, u redu, postoje komercijalni projekt i dekanka vašeg fakulteta je na Newsmax Adriji pre neko večer objašnjavala tu priču. Ali ono što me zanima, ako je litijum strateška sirovina, tako da kažem, i ona je po zakonu to, u tom nacionalnom prostornom planu gde je završena javna rasprava takođe postoji kao strateška sirovina. Ako je to, šta sad tu treba tajno da bude u istraživanjima litijuma što mi recimo ne smemo da znamo? Ultimativno, na kraju ne treba ništa jer je to naša zajednička strateška sirovina. Nije Rio Tintova. Na kraju ništa ne sme da ostane tajno. Ako smo normalna, ozbiljna država, sve narod koji, pogotovo ako pričamo o referendumu, treba da odluči, mora sve da zna. To je u redu. Mi pričamo ovde o studijama koje su rađene u raznim fazama. Fazama kad Rio Tinto nije ni sanjao da će tu možda rudnika biti. Dakle, to su razne studije koje su rađene i za koje ste imali princip da su ti podaci vlasništvo Rio Tinta i da nemate pravo da ih date. A profesore, da li je logično, ne znam da je po zakonu to, ali da li je logično da potencijalni zagađivač, da naručilac projekta o uticaju na sredinu bude kompanija koja će možda zagaditi tu životnu sredinu? Zdravorazumski gledano ne. Ne, zdravorazumski gledano ne. A sad možemo da pričamo da li su svi naši zakoni usklađeni zdravim razumom, ne znam. Ali s druge strane, ni to nije tolika katastrofa, jer gledajte, to su sve stručni radovi. Svi ti radovi posle toga podlažu kritici, javnoj raspravi i tako dalje. Jedini je problem što smo mi ovde navikli da se nešto uradi papirološki, da to niko ništa ne vidi i da to posle se provuče. Mi smo tako dobijali obrazovne zakone za koje smo pisali neke primedbe, pa niko nije odgovarao. To da, to je ta atmosfera naša. Znači, samo po sebi ne mora da bude to veliki problem što će Rio Tinto, jer on Rio Tinto ne može da radi samo, opet bi imao te podizvođače. Pa šta će sve da ih potkupi, da oni urade pogrešna merenja i da sutra dođu na udar čitave... Pa da, ali to je atmosfera koja se stvorila iz atmosfere i zbog situacije nepoverenja, zar ne? Da, ali atmosfera ne može da se promeni preko noći ni jednim intervjuom. Atmosfera mora da se promeni tako što oni koji donose odluke moraju malo da smiruju situaciju, da ne prave veće konflikte i veće konfrontacije nego što jesu. S druge strane, i ova druga strana koja želi da dobije neki politički poen mora malo da pripazi da li je i to kako se ona bori društveno tako korisno. Ali pazite, ekolozi, što kaže jedan profesor koji je pisao, koji je govorio za odličan tekst Miše Brkića o rudarstvu u Srbiji u Nedeljniku, kaže ekolozi a to su te ekološke organizacije koje protestuju, ne moraju da brinu o razvoju. Da, to je profesor Petar Đukić, profesor penzije tehnološkog fakulteta. Posao tih da brinu o razvoju je država. On je bio član panela, učesnik u panelu koji se vodio Rio Tinto. Tačno, te stvari mi moramo, ali o tome moramo da razmišljamo u nekoj malo tolerantnoj atmosferi. Nije tolerantna atmosfera ako vi imate te svedene poruke marš, beži, ne dam i tako dalje. To ne zove na razgovor. Ali nisu oni krivi što je takva atmosfera, nego je krivo oni koji diktira tu atmosferu. Apsolutno nisu krivi, samo ja bih volio da pričam u stvari jedno po jedno. Izvinite, ali pitanje marš iz Srbije je u stvari osjećaj nemoći, kad nemaš šta drugo da kažeš. I u domenu tog osjećaja nemoći ja imam neko opravdanje za to. Ali imamo tu i neke ljude, ja i ne govorim o narodu koji tamo živi. Stvarno, s njima je sasvim drugačiji razgovor. Pa zamislite koliko se oni nemoćno osjećaju tek. Ali zato mi ne treba da ulazimo emotivno u priču o inženjerskom projektu. Nijedan inženjerski projekat ne može emotivnu priču da izdrži. Znate, imate velike brane. Na tim velikim branama se dešavalo da neko pogine. Je li tako? Da li je uopšte moguće otvarati pitanje ili vrednija brana ili nečiji život? A još pred nečijom porodicom, pred porodicom toga koji je poginuo. Pa to nisu rasprave, to ne može tako da se priča. E sad, kad pogledam neku retoriku ekoaktivista, ona brzo sklizne na to. Jer ja ne mogu da vam oponiram ako vi kažete vi hoćete da potrujete našu decu.
Ja to ne mogu da, s tim nemam šta da komuniciram. Ja mogu samo da komuniciram sa nekim ko je rekao i video da će jalovište da stoji tu, da je to nemoguće i da to treba da se promeni. Ali zato samo da vam kažem jednu stvar. Postoje vođe ovog projekta, ovog pokreta ekološkog, koji kažu da ih ne zanima studija o izvodljivosti i da oni ni u kakvoj vizi ne mogu da zamisle rudnik u Jadru. To su isključivi stavovi koji, ok, imaju svoju politiku. Dobro, imaju pravo ljudi da imaju taj stav. Ali nisu deo razgovora o rudarskom projektu. Dobro, ali oni imaju pravo na taj stav. Podsjetiću vas na tekst, autorski tekst, čini mi se, ili intervju u Ninu pre par nedelja, baš je Ćulibrk pominjao pre neki dan taj tekst o čoveku koji je se bavio eksploatacijom litijuma pa je u Americi, pa je napustio taj projekat smatrajući da je nemoguće eksploatisati litijuma, ne zagaditi život u okolinu. Odličan tekst, pri čemu je on vodio, on je tematizovao priče o ekstrakciji litijuma iz izvora koji nisu jadarit, jer jadarit je unikatna stvar. Znate, vi ovdje morate nešto probati što nigdje nije probano. Da. Imamo još tri minuta do kraja emisije. I sad, hajde da se vratimo na ovo pitanje eksploatacije litijuma kroz, ako možemo strateški da postavimo to. Ako je tačno ovo što tvrde ministarka Mihajlović i Vučić, da će litijum biti strateška sirovina i važna sirovina u narednih 50 ili čak 60 godina, da li smo mi mogli onda da sačekamo malo? Pa da kažemo da vidimo, ako je 50 godina, što ga sada moramo? Predsjednik i premijerka su poslednji koji bi trebalo daju sud o tome da li će litijum biti strateška sirovina u narednih ne znam koliko godina. Mi smo u onom skupu koji smo pomenuli, na skupu u akademiji, imali ljude koji su govorili, imali različita mišljenja. To je tek početak dijaloga. Na onom panelu koji sam vam pominjao, to je tek početak dijaloga. Ja vam evo sad tvrdim da ja ne znam kakva je situacija sa litijumom u narednih 60 godina. Jer po nekim pričama njega će brzo zameniti, litijumske baterije će biti brzo zamenjene natrijumom ili tako dalje. S druge strane, neki koji govore da je siguran za narednih 70 godina, mi smo i vi i ja smo u ambijentu koji još uvijek čeka razgovor. Da, i sad samo jedan kao geologa da vas pitam, postoji sada ta, kako da kažem, strah, kao što smo zaključili, od rudarenja, sad na Homolju je taj rudnik, eksploatacija zlata i ljudi se plaše te načina jer je cijanid uključen u kako da kažem, nalazište, i od mogućeg zagađenja. To je kraj koji se bavi medom, koji se bavi, kako bih rekla, čistom ekološkom hranom. Ono što hoću da vas pitam, da li je, imajući u vidu da je predviđeno 7 godina da traje ta eksploatacija, da li je to vredno, imajući u vidu, uopšte ne znam, znači da je 4,3 grama zlata u, kako je bilo, u toni. To su najbogatije rude, imam i manje. Je li to bogatstvo ili malo? Ili je to mnogo ili malo? Ne, tamo ima definitivno zlata dosta. Koja je tehnologija za sada utvrđena, će se tamo primjenjivati ili da bi se tamo primjenjivala, ja konkretno sada ne znam. Dobro. Ja sam samo čuo neke paralele između Jadra i ovog projekta, što je potpuno besmislica, jer između litijuma i zlata je otprilike mnogo veliki, ja znate, vidi se u periodnom sistemu, jedan je broj 4, drugi 79. Znači, to je totalno neuporedivo. A sad, moramo da završimo. Ako kažemo, evo, našla sam taj podatak, 4,3 grama zlata po toni rude, je to mnogo ili jeste malo? Jeste mnogo. To je mnogo. Da, to je dosta. To je dosta. Znači, ima smisla da se to eksploatiše. I jedan gram po toni je već ekonomski isplativ. Da. Hvala. Hvala što ste bili gost emisije za Vesti televizije N1. Gledali ste profesora Rudarsko-geološkog fakulteta Vladicu Cvetkovića, koji je i akademik Srpske akademije nauka i umetnosti. Ostanite i dalje sa nama. Prijetno.